Hajde vrši. Pomoć je Bog. Pa jebote, pop! Vidiš njačke, to mi je sve crkveni odbor dodijelio. Vidiš Čiko, ovdje mi je duša. I ti kupi nešto i ja ću začeškat značku. A ja ću tebi da dam moju babu dojkaču Peruniju. Ali ako je naljutiš, ima da bude ga. Ali inače je stvarno fina. Pleše ti priglavke, masirat će ti čukljeve, mazat konjsku mast. Hoš da mi uvališ tu staru prodavu? Da, ima da te sredi kao Panto Pitu. Da znade vatru probud. Vatru? Vatruštinu. Otkako sam u penzija, žena mi odapela, nema više šine vatre. I sem se ovako tresao, klembuslo se. Ja bil mi kjera ulovio. U takoj neđe otac ga jebao. Hoću, ja moram. Neš ti to moći? Velika je to čukenda. Ima i 4 kučke uzao se. Ja se Šiko ne bojim kućaka, boga mi. I onda s nos tamo pizdin han. Moraš po Jurka. Čuko, drži se Čuko, povrati me. Čuko. Čuki, kuća. Kad ga najdeš, privatam tvoju babetnu. Kućke, Ne bil jedan. Još, stani, stoj. Ostav to. Čičkavi. Majku ti jebemo sam iz sanduče. Jebaj ga, Čedo. Mić popke s toga. Neka ja ću. Ma s kim popke, rekao sam lijepo. A ja jebem ti naninu. Jebote, otac. Oj jebem ti. Živo je govno još. Valjda neće, ujebem te na milicije. Dan, jebem smrklam se. O, kruvarnik ti jebem. Znaš šta sam spao premzem i malo neko gruneš odmah na sud. Viđaj ovi je govnara preko veze. I Bogiša se je ronjo. Izvoli Bogiša. Idem, de. Oj. Nemoj bolan Bogša jebote Pokemon, nemoj sad bolan bit huligan. Id bolan u starački dom. Ima tamo dobrije baba, zoba vipu. Ev ti novo katalog pa pregledaj malo. Haj nemoj zajebovat, haj uzdravlje do groba, haj pozdrav. Sve polukrezave. Šta ona meni hoće da uvali đubre jedno. Moj Bože. Bogša. Tačno neka dođe. Sanduče tu. Šta me u govna uvali. Uzmi me Bože. Sad ti je prilika. Gdje mi onaj šugavi kufer? Odi. Viđoj mi dnevnik. Kad su ženske bile ribe, a ja pipko i štipko. Ja vidim i pločica momčna pravi. Pravio sam kupatla ko car. Išća nekog nalijepio, Bože budale. Sve što sam rekao napravit, a šta sam napravio? Napravio sam golo prkno ečda. I kad u Švicu ne odo, nikad Lamborghini ne provezo. Je samo matoriju, a ne kad sam bio mlađohan, mlađi nek danas, a sad mogu kurcu svirat. Ne znam da objeđa vikendcu u Prčevcima, da se prijavim za ovi penzionerski kupleraj. Joj, vidi ovoj punđe. Vikendica u Prčevcima, to je moga čače imovina. Ima, Boga mi, i da idem.